Kultura je veoma važna u svakoj priči. Ona je osnova duhovnog razvoja svakog naroda, kultura otvara vrata svakoj saradnji, jer od nje svi počinju, ne bili došli i do saradnje u oblasti privrede, ali je zato najmanje važno kada treba izdvojiti novac za njeno finansiranje i razvoj. Kultura se uvek dovijala na svoj način da do para stigne. Zato nije nimalo popularno biti na čelu jedne ustanove ovakvog tipa. Svako će zameriti ako se napravi neki propust, jer su građani navikli na određene kulturne manifestacije u gradu, ali će se malo ko zapitati ima li para za ono što tražimo i želimo. Upravo iz tih razloga na čelu ustanova u kulturi grada treba da budu ljudi koji su spremni na borbu i koji imaju hrabrosti da zagrizu ovaj kolač koji ponekad ima i gorak ukus. U kulturi se, gospođo Simić, nikada nije dobro živelo. Vi ste pre nešto više od godinu dana postali direktor Niškog kulturnog centra i došli iz obrazovanja. Zašto? Pa ja ću vam najpre odgovoriti pitanjem. Zašto? Pa zato što su i obrazovanje i kultura u velikoj spresi. Najpre, kad sam počela da radim u školi, bilo je velikih izazova, bila sam mladi profesor među maturantima i to jeste bio prvi moj izazov. Međutim, kroz rad sa decom i sa starijom i sa mlađom, videla sam da u suštini, pored obrazovanja, u okviru sistema našeg obrazovanja postoji nešto što se zove i kultura obrazovanja. Ja sam tu našla kopču i onog trenutka kada sam rešila da eto, prihvatim taj veliki izazov da postanem direktor Niškog kulturnog centra, shvatila sam da to jeste težak zadatak s obzirom na to da je kultura ne samo ovih dana i godina, već i mnogo, mnogo duboko u problemu, ali za jednu mladu osobu to jeste zaista veliki izazov. Kažete, našli ste kopču između obrazovanja i kulture i onda stignete u Niški kulturni centar. I kako napravite tu kopču? Od čega ste krenuli i šta ste želeli prvo da promenite? Pa evo ovako, najprije je trebalo uspostaviti odnose između mladih i kulture na nivou grada. Niški kulturni centar jeste jedna od, ali ja ću se usuditi ovog puta da kažem, najznačajnija institucija kulture u gradu. Zbog čega? Pa evo zato što je u okviru Niškog kulturnog centra nizom manifestacija, nizom događaja, nizom organizacija velikih programa i osnovnih i posebnih, to postulat postavljen u kulturi i tu je ta osnovna kopča između obrazovanja i kulture. Najpre uvesti mlade u taj kulturni sistem, a ko bi to bolje odradio nego Niški kulturni centar. I s obzirom na to, mi smo najpre renovirali salu koja je bila namenjena deci i omladini i nizom uvođenja programa, potpisivanjem ugovora o poslovno-tehničkim saradnjima sa školama glume, sa kulturno-umetničkim društvima, sklonili decu sa ulice i uveli ih u jedan kulturni svet koji će za njih ne samo sada, već kroz život značiti puno. To praktično znači da vi vraćate amaterizam u kulturi koji je godinama bio zanemaren. Pa naravno, to i jeste bila moja prva zamisao onog trenutka kad sam došla u Niški kulturni centar. To je upravo i ono s početka našeg razgovora, da neko ko je toliko privržen deci i omladini može da napravi tu sponu između kulture i obrazovanja. Kulturni amaterizam jeste bio na margini svih ovih godina. Mi u suštini pokušavamo da vratimo to na neka velika vrata, iako jesu u kulturi vratanca koja su jako sada u ovom trenutku marginalizovana.
Međutim, u saradnji sa svim svojim kolegama, sa društvenim institucijama na nivou grada, saradnji kancelarije za mlade, u saradnji sa direktorima škola i direktorima gimnazija koje nam daju šlagvort za neke buduće intelektualce, mi kroz tu saradnju ne samo da ćemo vratiti kulturni amaterizam na scenu, već ćemo kroz te najpre amaterske programe uspostaviti i neke nove koji će biti osnovni programi i osnovna delatnost kasnije Kulturnog centra u Nišu. S druge strane, Niški kulturni centar je nosilac jako krupnih manifestacija u gradu koje godinama radi. Krenut ću redom da ih ovako pobrojim od nivoa starosti i održavanja manifestacija. Što se tiče kulturnih manifestacija, ja ću najpre istaći da je Niški sajam knjiga i grafika najstarija manifestacija u gradu, koja se već prošle godine u novembru održala po 50. put. Znači, ove godine već smo prešli pola veka postojanja te najveće kulturne manifestacije. Iza toga slede nam filmski susreti kao festival od značaja, od nacionalnog značaja, jer je to jedini festival u našoj zemlji, a mogu slobodno reći u regionu, ako ne i u Evropi, koji zapravo promoviše glumačka ostvarenja. I to je jedini festival koji je posvećen njegovoj veličini glumcu. Iza toga horske svečanosti ne treba zanemariti, jer su i horske svečanosti bijenalna manifestacija, da, ali ove godine održavaju se po 25. put, pa ako kažemo da se održavaju svake druge godine, i ove godine nam je pola veka od održavanja horskih svečanosti u Nišu. Naravno, organizatori smo i velikih gradskih manifestacija kao što je Gradska slava, u okviru koje je niz pratećih manjih manifestacija, a tu su i svi koncerti iz oblasti kulture i nezaobilazni Nimus, Niške internacionalne muzičke svečanosti, koje godinama unazad radimo u saradnji sa Simfonijskim orkestrom. Mi smo progovorile o dve krajnosti, znači o amaterizmu u kulturi i onim vrhunskim manifestacijama kojima se bavi Niški kulturni centar. Niški kulturni centar, međutim, radi svakoga dana. Svakoga dana ima nešto iz oblasti kulture što priređuje za svoje građane. Pa da progovorimo malo o tome. Šta je to čime se Niški kulturni centar bavi? Ja kažem da smo mi jedna košnica kulture koja svakodnevno pokušava da opstane i da se izbori i dođe na vrh ovog grada, jer je gradu zaista potrebna kultura. To bi nas otprilike razlikovalo i da nismo Palanka, nego da smo zaista grad i prestonica jugoistoka Srbije. Vratit ću se na ono što ste me pitali. U okviru naših osnovnih programa postoji niz programa koji odlikuju i koji su nosioci delatnosti Niškog kulturnog centra. Od književnog preko dramskog i pozorišnog, filmskog programa, likovnog, muzičkog i tribinskog, naučno-popularnog. Znači, za sve ima po nešto. Pored ovih osnovnih programa, u Niškom kulturnom centru takođe postoji sektor izdavaštva, što je jako bitno pomenuti jer je sa gašenjem preduzeća Gradina u okviru Niškog kulturnog centra zaživelo izdavaštvo. Zašto je to bitno? Pa bitno je upravo zbog onih mladih ljudi. Znači, opet se vraćamo na onaj početak našeg razgovora i na onu kopču između obrazovanja i kulture. Jednog mladog umetnika treba afirmisati na svaki mogući način. Ako je to ikako moguće, mi se zaista trudimo. Mladi umetnici koji pišu, koji žele da negde nešto objave, uvek mogu da se jave nama i oni to znaju. Da li su to iz sektora beletristike, da li su to naše biblioteke koje su popularne kao naučne biblioteke, sve jedno je, ali je jedno značajno da naši mladi umetnici ne moraju da lutaju put Beograda i da traže velike izdavače. Mi jesmo možda mali izdavač, ali mogu da slobodno kažem jako kvalitetan izdavač,
jedini na jugoistoku Srbije pod okrilje finansiranja budžetskog koji pokreće i budi svest mladih ljudi. U okviru celokupnog tog izdavaštva mi naša dela i naučno-popularnu literaturu prezentujemo kroz knjižaru Niškog kulturnog centra koja je od nedavno počela da radi, juna meseca prošle godine, i jako sam zadovoljna što su negde čelnici grada uspeli da prepoznaju taj kvalitet i da znaju da pored knjižara koje prezentuju samo beletrističku književnost i izdanja, je jako bitno da svi naši akademci, postdiplomci, ljudi od nauke, profesori, mogu da nađu u svakom trenutku sve što budu poželjeli, a što se tiče opšte i naučne literature za nadogradnju struke. Svaki direktor se trudi da unese nešto novo, da unese nešto svoje i da unapredi i radi poslovanje firme u kojoj jeste. Šta ste vi uradili otkad ste direktor? Vrlo interesantno pitanje i jako sam srećna što ste mi postavili ovo pitanje. Pa vidite, ja sam, što se tiče unapređenja ustanove, u velikoj prednosti. Moj prethodnik je bio suprotnog pola, pa samim tim što sam ja došla na čelo ustanove, tu su se desile radikalne promene, jer kad ženska ruka preuzme stvar u svoje ruke, to onda izgleda jako zanimljivo. Najpre, želela sam da oplemenimo prostor i da unesemo malo vedrine i svežine. Renovirali smo salu koja nam je aktuelna i jedina sala koju trenutno posjedujemo u okviru Niškog kulturnog centra. Otvorili knjižaru Branko Miljković, koja je, priznaćete, jedna od lepših knjižara u gradu. Pored toga, želela sam da što pre krene sa radom velika sala Niškog kulturnog centra, za koju sam se ove godine u saradnji sa gradom dogovorila da konačno dobijemo raspisivanje tendera za sprinkler sisteme koji nedostaju, jer ta sala je posle sale Niškog narodnog pozorišta najveća sala u gradu. Sećate se vremena kad su u toj sali, kad su se održavali koncerti, kad je bila diskoteka, i ta sala jeste multifunkcionalnog karaktera. Jedva čekam da ta sala proradi i da se vidi konačno šta Niški kulturni centar zapravo može i hoće. E, sada sledi nezgodno ili bolno pitanje, kako god ga definisali. Malo čas ste rekli, kada ste govorili o nekim aktivnostima Niškog kulturnog centra, grad je prepoznao te pozitivne stvari. Da li se grad isprsio sa malo više para ako je već prepoznao nešto dobro? Pa iako bi ovo trebalo da izgleda, mislim, na ceo ovaj posao i na moje mesto direktorsko u kulturnom centru kao jedno mesto kroz koje će se afirmisati ne samo kultura u gradu, nego i ja lično, upravo ste tako i definisali pitanje, jeste bolno pitanje i jeste duboka problematika što se tiče finansiranja. Mi slušamo već dugo, ne samo kroz medije, nego se i u gradskim kuloarima, umetničkim kuloarima priča o finansiranju u kulturi. Po mom mišljenju, para za kulturu nikad dosta. Ja sam jednom prilikom citirala vašeg kolegu novinara, a citiraću ga i danas. Kultura jeste skupa, ali ne kultura je još skuplja. Mislim da tom rečenicom mnogo toga kazujemo. Što se tiče para koje su odvojene ili sredstva koja su odvojena za kulturu u ovom trenutku u gradu, ne mogu reći da nisu dovoljna, ali uvek može bolje i više. I mi smo kroz rad u kulturi nailazili na različite probleme. Postoje i bit će ih. Trudit ćemo se da ih prevaziđemo. Ali što se tiče trenutnog finansiranja, ja bih zaista podvukla i pozvala sa ovog mesta da se finansiranja u kulturi
oplemene na taj način što će ne samo kroz direktno finansiranje iz budžeta finansira kultura, već da se na neki način, postoje mnogo projekata koji se mogu uraditi u okviru kulture. Mi apliciramo što se tiče svakog. Dobijemo sredstva od ministarstva, iza toga plaćanja ne budu redovna. Što se tiče uopšte finansiranja direktno iz grada, naravno da kasni. Naravno da smo mi svesni situacije da trenutno u gradu nema para. Nikad možda nije bilo gore, nikad možda nije bilo bolje. Mišljenja su podeljena i različita. Međutim, ono što ja mogu reći kao direktor ove najvažnije institucije kulture u gradu, da je zaista teško i da apelujemo svi radnici u kulturi da se, što se tiče kulture, gleda se iz nekog drugačijeg ugla i iz neke malo šarenije prizme. Pripadate partiji koja je trenutno u vlasti i koliko god mi svi govorili da ne treba politizirati, još uvijek smo društvo u kojem politika igra veoma važnu ulogu. Ali ako igra ulogu koja može da bude pozitivna, što da je ne igra, koliko vaša partija, odnosno socijalistička partija, u nastojanju da Niški kulturni centar izgradite, vama pomaže da stignete do određenih ciljeva? Što se tiče stranačke pripadnosti, u ovom slučaju moje lične pripadnosti Socijalističkoj partiji Srbije, pa reći ću vam ovako. Socijalistička partija Srbije jeste partija koja je partija socijalne pravde, borbe za ljudska prava, za neko ljudsko, moralno i normalno dostojanstvo, ali i u tom društvu socijalno opredeljenih i zbrinutih ljudi, naravno da je kultura nešto što je pandan svemu onome o čemu smo do sada vodili razgovor. Moja politička pripadnost nije u trenutku imala mnogo niti razloga, niti sprečavanja, niti pozitivnih, niti negativnih reakcija pri samom preuzimanju mesta direktora Niškog kulturnog centra. Međutim, moramo na neki način nakon rada svih tih direktora i da izvrednujemo njihov rad. Kako ćemo prepoznati te ljude? Pa upravo kroz pripadnost političkim strankama. U ovom slučaju kroz pripadnost političkoj partiji. To je ono što će nas razlikovati od ostalih. Mi često pričamo da treba biti depolitizacije, da treba biti departizacije, međutim, apsolutno se slažem u nekim segmentima. Ne treba pričati o stranačkim zapošljenjima, ne treba pričati o postavljanju sa najnižeg nivoa. Međutim, tamo gde su ljudi toliko eksponirani, gde će sutradan da se priča o institucijama, o javnim preduzećima, o upravama u kojima treba prepoznati te ljude, naravno da da. Jer mi smo predstavnici tih partija i kroz nas će se vrednovati naša partija. Ako se ne varam i koliko pamtim, Socijalistička partija je među retkima koja je od izbora na ovamo, znači u međuvremenu, sama menjala svoje direktore kojima nije bila zadovoljna. Pa ja ne bih rekla baš kojima je bila nezadovoljna. Ja bih tu upotrebila jednu reč, a to je sveža krv. A što se tiče Socijalističke partije Srbije, mi smo kroz našu politiku imali reformu i to je bio neki načelni dogovor da treba promovisati mlade ljude, sposobne ljude, obrazovane ljude i naši kadrovi upravo sada govore o tome. Na svim čelnim funkcijama, na funkcijama gde Socijalistička partija Srbije ima svoje kadrove, vidite da je prosek godišta jako visok.
I to je ono što raduje ne samo mene, nego sam potpuno tog mišljenja da je pozitivno odjeknulo i kod svih građana, nećemo se udaljavati od Niša jer pričamo danas o tome, i da naši mladi kadrovi mogu mnogo. Drugačije je kad na mestima direktora imate ljude koji jesu u godinama, tu se pokazuje iskustvo. Međutim, spoj mladosti i iskustva jeste pun pogodak za građane našeg grada i za uopšte građanstvo Srbije. Koliko su svi ti mladi ljudi o kojima govorite odgovorni svojoj partiji za učinjeno na radnim mestima ili funkcijama na kojima su izabrani? Mladost je jedno, iskustvo je drugo, odgovornost je nešto treće. Samim tim što je nama kao mladim ljudima poverena tako velika funkcija i tako odgovorna funkcija, mi smo se latili tog posla i u samom startu, evo ja ću konkretno reći za sebe, možda bili i uplašeni. Međutim, jedna odgovornost tih mladih ljudi koji su pored svog obrazovanja, pored svog radnog iskustva, niko od naših direktora nije neiskusan došao na funkciju direktora. Svako od nas je već dokazan u svom poslu u određenim segmentima. Odgovornost naših direktora će se proceniti za koju godinu kad više ne budu bili direktori. Naš rad i naša pouzdanost i naša mladost će odgovoriti sada na vaše postavljeno pitanje kad jednog dana više ne budemo bili direktori. A danas mogu reći, i to ćemo, jel te, kad više ne budemo bili na ovim mestima i potvrditi ovim snimkom, da kažemo da jesmo odgovorni, a onda kad kroz koju godinu budete procenjivali naš rad, vidjet ćete da iza nas je uvek samo stajao uspeh. Iz ovoga što govorite, ja stičem utisak da mislite da se kadrovi SPS-a na određenim odgovornim mestima razlikuju od drugih. Pa znate kako, što se tiče naših kadrova, ja ne pričam u prazno. I to se vidi po obrazovanju svih naših kadrova. U okviru naših postavljenih lica i imenovanih funkcionera, ispred svakog imena stoji ili docent, ili doktor, ili profesor, doktor, ili magistar. Što ćete priznati, jeste i velika odgovornost, ali i jedan kompliment koji stoji ovoj partiji. Šta nam to kazuje? Pa kazuje nam da Socijalistička partija Srbije kroz postojanje više od dve decenije, znači, neguje obrazovani kadar, neguje obrazovane ljude, a sada i mlade ljude. Ljude koji su spremni da se dokažu i pokažu šta umeju i znaju. Da se ja malo našalim, gospođo Simović, da li je to po direktivi vašeg predsednika i sada premijera Ivice Dačića, koji je visoko obrazovana ličnost, i kažu, boga mi, da je nekada bio najbolji student na Beogradskom univerzitetu? Ja se neću našaliti sa odgovorom. U okviru Socijalističke partije Srbije ne postoje direktive. Postoje dogovori i postoji saradnja. Što se tiče našeg premijera... Oprostite, znači dogovorili ste se svi da budete pametni? Pa mi se nismo dogovorili, mi to zaista jesmo. I takva je cela struktura Socijalističke partije Srbije, od najstarijih do najmlađih. To je onaj spoj mladosti i iskustva o kojoj smo malo pre govorili. Što se tiče našeg premijera i predsednika partije Ivice Dačića, imate dobre informacije zaista. On je bio učenik Prve niške gimnazije. Skoro smo imali proslavu, 180 godina od gimnazije Stevana Sremca, i u okviru proslave jedan od znamenitih ličnosti jeste i on. Zamislite, ponosi diku Prve niške gimnazije koja ima za bivšeg đaka jednog premijera.
pored njega, to je i moja bivša gimnazija i jako sam ponosna. Odatle zaista izlaze, izgleda kadrovi, kako reče jedan od profesora koji je držao govor na toj samoj ceremoniji, ova gimnazija iznedrila je premijera, iznedrići i predsednika, a možda i ko zna, i predsednika Ujedinjenih nacija ili generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Što se tiče samog našeg predsednika, jeste bio i najbolji student. Skoro je govorio na jednoj konvenciji da se ni malo ne stidi toga što je došao iz jednog sela nadomak Niš. To ga nije sprečilo da bude đak generacije u gimnaziji Stevan Sremac, a zatim da bude jedan od najboljih studenata fakulteta političkih nauka u Beogradu. Jeste dogovor, jeste postignut konsenzus što se tiče mladih kadrova, ali nikako direktive, moram ponovo reći. Koliko uspesi vašeg predsednika utiču na ono što vi radite i koliko sve ono što on čini i činio je u poslednje vreme na ovom premijerskom mestu vama predstavlja nekakav stimulans? Što se tiče našeg predsednika i premijera Ivice Dačića, njegovi uspesi govore o tome koliko je ova vlada na čelu sa njim zaista postigla. Što se tiče uopšte stimulansa za nas kao funkcionere i političare, jako je veliki stimulans za ostvarenje i naših ciljeva, ali jako i velika obaveza. Jer priznaćete da čovek koji je 440 sati proveo u avionu, 220 sati u pregovorima, uz sve to 7 puta obišao zemljinu kuglu putujući sve za dobrobit i za budućnost Srbije i dobrobit srpskog naroda, jako je teško dostići te ciljeve, naravno na nižem nivou kad smo mi u pitanju što se tiče direktorskih mesta i što se tiče funkcionera. Što se tiče samog našeg premijera, mi ne govorimo puno o uspesima. Mi gledamo i vidimo naša dela. Njegovo delo je najveće i ogleda se u tome što je Srbija konačno dobila datum za pregovore i ulazak u Evropsku uniju. To je nešto čega svi treba budemo ponosni i ono za što smo se zalagali svih ovih godina, a što je ostvario naš predsednik i premijer Ivica Dačić. Još nešto mi pada ovoga časa na pamet. U jeku smo predizborne kampanje, mnogo ima političkih aktivnosti, što je sasvim razumljivo. Neko drži mitinge, neko obilazi fabrike, neko obilazi gradove i sela. Nešto nema premijera Ivice Dačića baš mnogo. Pa njega ima gde treba da ga ima. Neko u ovoj državi mora i da radi. Jeste ovo tehnički mandat vlade, ali ni po koju cenu ne treba stati sada kad smo na dobrom putu i na putu kojim nas on vodi. Zašto bi mi sada promovisali direktnu našu partiju kroz mitinge kad u suštini je premijer taj koji nesmetano, bez obzira na predizbornu kampanju, je stalno i u Briselu, i u Vašingtonu, i u Moskvi i radi, radi i nestaje. A isti je slučaj i sa svima nama koji smo, opet kažem, od ovog najnižeg nivoa pa do, eto, negde njega na najvišem nivou. Znači, bez obzira što je predizborna kampanja, mi svi imamo posao koji mora najpre da bude ispoštovan, da radnici prime platu, da direktori budu na svojim radnim mestima, a za konvencije i mitinge bit će vremena. A kako će onda građani da vide da vi nešto dobro radite ako mu sada u predizbornoj kampanji, kada svi to čine, ne kažete?
Pa ako se predizborna kampanja odvija na taj način da se kroz jednu emisiju i kroz jedan razgovor pozivaju građani na glasanje ili nagovaraju ili kako god ga budemo definisali kroz odgovor da glasaju za Socijalističku partiju Srbije, sigurno neće. Zato što što se tiče nas, mi kroz rad našeg premijera i kroz rad vlade na čelu sa našim predsjednikom vidimo i prepoznajemo ono što je dobro. I mislim da će i građani Srbije upravo na taj način i prepoznati i videti da je u liku i delu Ivice Dačića zaista dobar put i da ne trebamo da stanemo ni ovog časa, niti do 16. marta. Vi baš verujete u sebe, što znači da verujete i u uspeh? Pa ako ne verujete u sebe, neće ni drugi verovati u vas. To je nešto što je osnovno za samopouzdanje koje ne sme da izostane kad je u pitanju politika. Kad je u pitanju uspeh, iza vere i samopouzdanja, uspeh je nešto što je neizostavno. A sa kadrovima koje mi imamo, sa ljudima koji su ovako obrazovani, mladi i puni energije i verujući u njih, uspeh neće izostati.